Gost Vesti Fox, predsednica Asocijacije slobodnih i nezavisnih sindikata, Ranka Savić. Gospođa Savić, dobroveče i dobrodošli u Vesti. Dobroveče. Ovaj fenomen lančane reakcije protesta, evo, preplavio je Srbiju već danima, imamo vesti o tome. Imate vi podatak uopšte koliko je radnika u štrajku u Srbiji? Pa, nažalost, mislim da niko nema potpuno pouzdan podatak i ti podaci variraju od 180.000 do 300.000. Međutim, ono što je mnogo bitnije u ovom trenutku jeste to da taj broj neće biti manji, može da bude samo veći i nužno je da se preduzmu vrlo, vrlo brzi koraci i da se postavi u krajnjoj liniji vrlo konkretno pitanje. Ja ću to malo sada posmatrati na jedan drugi način. Vladi, odnosno državi Srbiji, šta je ona učinila da ne dođe do svega ovoga? Moramo da razmišljamo malo i o poslodavcima, odnosno mnogo više o poslodavcima i da pitamo Vladu Republike Srbije kako su privredi tako veliki nameti, kako sva ova preduzeća u kojima imamo talase štrajkova nisu mogla da dobiju kredite sa subvencioniranim kamatama, kako nisu mogla da dobiju nikakve kredite jer su im računi blokirani. S druge strane, mi smo debelo u posledicama svetske ekonomske krize, gde je došlo do osuženja tržišta, gde su tenderi, i to o tome moramo početi da govorimo javno, već unapred određeni, dakle ova preduzeća nisu imala nikakvu šansu. Država Srbija je uradila privatizaciju po principu brigo moja pređi na drugoga. Znači, jednostavno, svi sada, kroz socijalni dijalog, dakle, vlada, sindikati i poslodavci, ali pravi, iskreni, suštinski socijalni dijalog, znači, moramo da sednemo i da vidimo, da preduzmemo suštinske i konkretne mere da bi se olakšalo. Jeste, ali evo, recimo, svi ti dijalozi i pitanja koji ste vi spomenuli, izgleda je prag tolerancije i načina štrajka promenjen. Oni se na kraju završavaju sve priče na prugama, blokiraju se pruge, blokiraju se putevi, blokira se grad, prestonica. Koliko to ima smisla? Ali to je jedini način da se reši? To ima smisla zato što u državi Srbije ne postoji socijalni dijalog. To upravo jeste posledica takvog socijalnog dijaloga gde je socijalni dijalog paravan za evropske integracije. Dakle, onda ako vi imate takvu situaciju i ne čuje vas onaj ko treba da vas čuje, šta vam drugo preostaje? Znači, pruga, put i ono što je potpuno poražavajuće, a o čemu niko ne razmišlja, jeste jesen, ali ne samo jesen, nego i zima i proleće i leto, pa ponovo jesen, ako se nešto brzo ne preduzme. A velika opasnost i velika bojazan, ja to moram javno da kažem, jeste i od potpune nekontrole štrajkova, dakle anarhije na ulicama gradova Srbije. To znači da ćete vi se pridružiti sindikatu obrazovanja 1. septembra za ovaj štrajk? Da, pridružit ćemo se sindikatu jer su zahtevi potpuno opravdani, a i to pridruživanje ide u pravcu sistemskog pronalaženja rešenja i pritiska na vladu Republike Srbije, odnosno poslodavce, da se sistemsko i suštinsko rešenje pronalazi. Hvala vam što ste bili gost Fox. Hvala.